Posle jučerašnjeg neuspešnog sastanka predstavnika KFOR-a i predsednika opština Zubin Potok, Leposavić, Zvečan i Kosovska Mitrovica, vojnici KFOR-a počeli su jutro sa uklanjanjem barikada u ovom delu Kosova. Izveštava Budimir Ničić. Akciju uklanjanja barikada na severu Kosova KFOR je započeo rano jutros ovde u selu Jagnjenica. Međutim, u tome su ih sprečili okupljeni građani, koji se nisu razišli ni nakon što su nemački i austrijski vojnici KFOR-a na njih bacili velike količine suzavca. Do incidenta je došlo kada su vojnici KFOR-a pokušali da uklone kamione kojima je preprečen put. Ozbiljnije povređenih nije bilo, ali je oko 30 ljudi zatražilo pomoć lekara zbog zdravstvenih problema prouzrokovanih suzavcem. Predsednik opštine Zubin Potok Slaviša Ristić sastao se danas sa visokim oficirom KFOR-a potpukovnikom Klausom Glabom, međutim na ovom sastanku nije postignut nikakav dogovor, nakon čega je Ristić pozvao građane da ostanu na barikadama i budu mirni. Nažalost, nikakvog dogovora nema. On je preneo da on ima komandu od strane generala Drevsa i od NATO komande da istraju u pokušaju da uklone ovu barikadu. Zato mi nemamo drugo šta da radimo nego ono što smo već odlučili. Ostajemo ovde, spavat ćemo ako trebaju u vrećama, odnosno nećemo uopšte spavati. Mi smo spremni, kao što sam pre rekao, da KFOR-u omogućimo slobodu kretanja u ovom delu kada je u pitanju redovno snabdevanje. Međutim, KFOR je juče prekinuo sastanak jer je jednostavno želeo da na taj način postavi još jedan ultimatum da se omogući sloboda kretanja i EULIS-u. Nakon jutrošnjeg incidenta, vojnici KFOR-a su u Jagnjenici razapeli šator i razvukli bodljikavu žicu. Par sati nakon toga šator su podigli i Srbi, koji su poručili da su spremni da ovde provedu i zimu. Mi samo moramo da izdržimo, da budemo istrajni, mirni, ne pomeramo se odavde, pa trajalo ne znam koliko, ne znam dokle. Mi ćemo se boriti sve dokle možemo ovako, na ovakav način, goloruki, tako znam. A dokle će trajati, svi ćemo mi to da vidimo. Šta kažu, šta je bilo, bilo, šta će da bude, ne znamo. Dokle god traje, neka traje, mi ćemo tu da budemo. Koliko god da traje. Da se povuče u carine i sve dolje. Šta da kažemo drugo? Naše branimo samo, ništa drugo. Vojnici KFOR-a došli su rano jutros i u mesto Zupče kod Zubinog potoka, ali nisu preduzimali nikakvu akciju uklanjanja barikade koja je napravljena od balvana. Konvoj KFOR-a od više desetina oklopnih transportera, kamiona i bagera dan je proveo na udaljenosti od 250 metara od barikade u Zupču. Francuski vojnici KFOR-a zauzeli su jutros barikadu na samom prelazu Brnjak, tako što su proširili bezbednosnu zonu oko njihove baze na ovom prelazu. Portparol KFOR-a Uwe Novicki saopštio je da je akcija KFOR-a na teritoriji opštine Zubin Potok bila uspešna i da će KFOR nastaviti da radi na uspostavljanju slobode kretanja na čitavoj teritoriji Kosova. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić. U znak podrške Srbima na severu Kosova, oko 1000 Srba okupilo se danas u Gračanici. Sa skupa je vlastima u Beogradu poručeno da su i Srbi južno od reke Ibar deo države Srbije. Još jednom, Budimir Ničić. Na skupu podrške Srbima na severu, građani centralnog Kosova poručili su međunarodnoj zajednici i vlastima u Beogradu da podržavaju napore države Srbije u rešavanju problema na severu Kosova. Naša braća sa severa Kosova i Metohije brane dostojanstvo svih nas. Mi im zahvaljujemo na borbu. Mi im zahvaljujemo na hrabrosti. Ali oni moraju da shvate da za sve nas najvažnija je živa Srbija na Kosovu i Metohiji. A živa Srbija, to smo svi mi. Načelnik Kosovskog okruga Goran Arsić kritikovao je samostalnu liberalnu stranku čiji predstavnici učestvuju u kosovskim institucijama da širi neistine o situaciji na Kosovu. Učesnici skupa poslali su poruku izvestiocu Evropskog parlamenta Jelku Kacinu da gotovo 70.000 Srba južno od Ibra nije integrisano u kosovske institucije. Od 70.000 Srba svega 5% učestvuje na svim nivoima vlasti u Prištini, ali zato 22.000 Srba prima zaradu, 21.000 prima minimalne zarade, 25.000 Srba prima penzije ispred države Srbije. Ovim pokazujemo da je 68.000 ljudi privrženo vladi i institucijama države Srbije i za nas ne postoji druga alternativa.
Srbi su na skupu u Gračanici nosili zastave Republike Srbije i pevali srpsku himnu. U vreme protesta saobraćaj je kroz Gračanicu bio obustavljen. Skup je protekao bez incidenata, a obezbeđivali su ga pripadnici kosovske policije. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.